Zdravo drugari, evo jedan klip sa obaveštenjem. Dakle, želim da vam kažem da će moj kanal sada malo biti na engleskom. Znam da možda za to neki bude potresno, šalim se, nije, zato što ovo skoro niko ni ne gledao, koga jebe. Dakle, moj kanal će biti na engleskom, možda neka 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 klipova, možda i 10. Znači, možda mjesec, 2, 3 dana ću snimati na engleskom klipove. Dobro, možda neki srpski, ali ne verujem. Zato što vidim da dosta engleskih klipova prolazi kod drugih, a na srpskom jebi ga. Znači, ako hoću to hakujem srpske tutoriale i dobijem njegove pare, ali to koga jebe. Dakle, snimat ću na engleskom nekoliko klipova u jednom danu, jer ne znam, ajde malo engleski dovedemo na kanal, ali mislim da ću biti neki klip, ali za sada nije sigurno da će biti srpski u ova 3 ili 2 mjeseca koliko ću snimati, jer znam. I samo to da vam kažem, i to je to.